Ovog puta u nizu aktivnosti koje organizuje gradska uprava po pitanju bezbednosti saobraćaja, mi smo se priključili projektu u organizaciji Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Projekat se zove trening bezbedne vožnje za motocikliste i mopediste. Trening će se odvijati dva dana. Prvog dana, odnosno danas, je trening za motocikliste, a sutra smo planirali trening za vozače mopeda i skutera. Zašto smo se opredelili za ovu kategoriju vozača? Zato što je to jedna veoma, veoma ugrožena kategorija vozača po pitanju bezbednosti saobraćaja. Veliki broj saobraćajnih nezgoda je sa motociklistima, a naročito sa vozačima mopeda i skutera, i po pravilu, s obzirom na karakteristike tih vozila, posledice su uglavnom teške, dakle dolazi ili do težih telesnih povreda ili, nažalost, do smrtnog ishoda. Iz tog razloga mi smo oformili neku grupu ljudi koji su na teritoriji Pirota, odnosno na nivou lokalne zajednice, prepoznati kao veliki ljubitelji motociklizma, a pre svega kao ljudi koji poštuju propise o bezbednosti saobraćaja i koji će dalje tokom svog rada moći ta svoja iskustva da prenesu na neke mlade vozače i da promovišu bezbednost saobraćaja. Naša statistika je, za razliku od drugih lokalnih samouprava, prilično dobra i ova se aktivnost kod nas konkretno u Pirotu sprovodi pre svega iz preventivnih razloga, jer statistika kaže da je položaj motociklista dobar, da se u velikom procentu nosi kacige, nosi se zaštitna oprema, ali je prepoznato veliko povećanje broja skutera i mopeda, gde su to uglavnom mladi vozači, srednjoškolci, koji su skloni nebezbednom ponašanju. Iz tog razloga i ova akcija, ponavljam, pre svega preventivnog karaktera. Ja bih iskoristio ovu priliku da, pošto sutra organizujemo trening za mopede i skutere, pozovem srednjoškolce, odnosno starije vozače koji voze mopede i skutere, da se priključe ovoj akciji, jer imaju mnogo toga da nauče.